Jednu rukom drži kanap, jednom pečagu. Nego pečagu ovako, nego jednu tamo, jednu vamo. Sad neću tu. Slika kako mi stigla iz dole. Nemoj me pipati da ne upadne. Kako tam dole jeste, da vidiš. Može, Pero. Kako vam stigla iz dole. Može. Osjećaj kako ima on sila. Može. Brzo naučila se. Je Milina kad drugi sila, a mene i Milina kad ja sila. Može. Mene tamo, skratim ja. Može. Do kraja se ide. Dobro. Lako, ima plaš i samo opusto. Ne drži s jedne strane druge ruke. Jednu pečagu. Može. Nije bitno, boji se. Kad siđeš ti, Može. pogledaj goramo. On je potapao tenk. U tenku i potopi u bazen. Evo me. Šta će sade, govori. Govori, Dragici, šta treba? Jesi snimila? Jesam. Da ugasim sad pa posle. Nemoj gas ništa. Ne mogu vas. Dobro. Ajde, slušaj njega. Nalazimo se na dnu bunara. Voda dotiče pravo. Ovo je trenutno 8 metara. Eno i gore Pero i Dragica. Bravo. Ovo mi je bila životna želja. Hvala Bogu njegoga. Eto. I ostvarilo je se. Sad se ću Ja sam snimio. Jel možemo? Može. Dobro. Dobro je. Idem. Lakše malo, Pero. Evo ga, živ čovjek izašao. Evo me. Bravo. Iskreno želi se ispuniti.